Ljudi, emocije su čudo. Pre nego što pogledate ovaj video koji sam spremio za vas, što se tiče relija u bear marketu, znači, ostanite do kraja, pogledajte, poslušajte pre svega, da bi imali uvid u nešto što se dešavalo godinama unazad u bear marketu Bitcoina. Tako da kažem, mi smo sa cene od 15.600 došli do trenutne cene od oko 25.000 po jednom Bitcoinu. Ja znam da većina vas već vidi cenu od 50.000, 100.000. Nije to problem, ta cena će biti. Ali da li će biti u ovom sada periodu, ne znamo, iz razloga što kažem, moguće je da je ovo samo jedan bear rally i da mi posle nekog vremena posetimo te niže cene koje smo imali na 16, 17, 18.000, a možda i postavimo niže. Tako da ljudi, ostanite do kraja, poslušajte i pogledajte ovo što sam vam pripremio. I pre svega ljudi, budite uvek spremni na oba scenarija. Scenario gde će Bitcoin otići za mesec, 2, 3 na 50.000 ili scenario gde će kroz to isto vreme, mesec, 2, 3, Bitcoin otići na 15.000. Pre svega ovde vidite sliku Bitcoin charta, ali to je Bitcoin chart što se tiče relija u bear marketu. Poslušajte šta imam da kažem i nadam se, kažem, da ćete shvatiti samo poentu da možda se ovo desi, ne kažem da će se desiti, ali da imate u vidu kako se u istoriji kretala cena Bitcoina u bear marketu. Kao što možete vidjeti ovde, kada je ovde, znači vidite pre svega od 2013. do 2015. chart Bitcoina u bear marketu. Kada je cena bila $521 po Bitcoinu. Vi vidite ovde ovu liniju, znači skok. Opet kažem, samo se stavite u taj prizor gde se sad to dešava, kao što mi imamo od 15.000 na 25. Vidite sa 521 koliko je ono skočilo, 76%. Ljudi su naravno tad mislili, evo ide puta 1000, puta ovo, puta ono. Cena sa te visine je pala na novi low, znači na novu manju cenu koja je bila 536. Znači ljudi, posle skoka od 76% pala je dole na nižu cenu, kao što možete vidjeti i ovde, na $364. Sa 521 napravila je rally, znači dobru cenu Bitcoina, a onda se srozala dole na niži nivo. Tako se desilo i ovde. Sa 323 napravio je cenu oko 30%, a krajnja cena u bear marketu je bila $172. Ovo je, kažem, godina 2013-2015. Ovde vidite chart godina 2017-2018 bear market. Tada je Bitcoin sa 12.000 napravio, kažem, rally, gore na nekih 16-17, a onda se srozao na 6.800. Razumete? Znači 34% je napravio skok, pa se srozao dole. Onda sa 6.890 je napravio rally, skok Bitcoin cene na preko 11-12.000, a onda se srozao na 6.630, znači postavio je manju cenu od ove ovde, razumete? Znači 67% je napravio skok, a zatim se srozao na ispod ove cene od koje je krenuo. I tako dalje, vidite i ovde isto, znači ovde vam sve dole piše, da ne bi dužio, pogledajte samo sliku, stopirajte i vidite i razmislite dobro, kažem, da li smo mi izašli iz bear marketa ili je ovo samo jedan rally u bear marketu. Takođe ovde vidite i sliku 2021-2022. Isto tako vidite cenu Bitcoina, vidite dole skokove, pa niže cene koje smo postavljali. Tako da ljudi, kažem, ovim klipom samo želim da vam stavim do znanja da ne budete toliko emocionalno sigurni da ćemo mi sad otići na 100.000, ali da budete spremni ako se desi da se mi vratimo na niže cene gde smo i bili.
Znači, budite spremni na oba scenarija. To bi bilo to što se tiče ovog klipa i vidimo se u sljedećem.